Gospodine Hadžiselihoviću, prijatelj ste ne samo Vlaške narodne stranke, već možemo slobodno reći cele ove zajednice na severoistoku Srbije. Da li vaša koalicijona saradnja jeste zasnovana samo na političkoj saradnji kada su izbori ili je u pitanju neka dublja saradnja? Pa evo, ja pre svega želim da čestitam Svetog Iliju Vlaškoj narodnoj stranci, svim članovima i simpatizerima Vlaške narodne stranke u ime Tolerancije Srbije i u svoje ime. A što se tiče vašeg pitanja, ja hoću da vas podsjetim da će u decembru biti 3 godine kako sarađujemo sa Vlaškom narodnom strankom, što znači da je naša saradnja odavno prerasla te, da kažem, predizbornu političku saradnju, s obzirom da Vlaška narodna stranka i mi, Tolerancija Srbije, delimo iste vrednosti. Nama je izuzetno stalo da sarađujemo sa Vlaškom narodnom strankom, s obzirom da imamo gotovo, da ću kažem, slične nego identične programe, da je naš cilj mir i stabilnost u ovom delu Evrope, da je naš cilj Evropska unija, da je naš cilj poštovanje ljudskih i manjinskih prava. I zašto to ne reći da u politici mogu da postoje prijateljstva, nije samo go interes, iako je interes obeležje politike. Ja u ljudima iz Vlaške narodne stranke i u doktoru Balaševiću sam prepoznao svog prijatelja i nadam se da će ova saradnja potrajati nešto duže. Čak mislim da je došlo vreme da u jednom trenutku napravimo ne organizaciju, s obzirom da je svaka od naših organizacija autonomna, nego da napravimo nešto poput neke koalicije koja će imati neke svoje organe i koji će u narodnom periodu na taj način funkcionisati. Gde vidite koaliciju Tolerancije na sledećim izborima, u nekoj proevropskoj koloni ili u bojkotu? Ja pravo da vam kažem, ne razumem šta je bojkot. Pogotovo u ovom slučaju ne razumem šta je bojkot, jer je istorija pokazala i 1997. godine da bojkot nije uspešan. Pokazalo se i kroz ranije period da i 2000. i ranije da morate izaći na izbore, ako ni zbog čega drugog, onda da objasnite ljudima da su vršene nepravilnosti za vreme izbora. Ne razumijem šta je bojkot i šta donosi bojkot, a pogotovo ne razumijem šta se dobija bojkotom dan posle bojkota. Šta je ono što će uraditi opozicija dan posle bojkota ako bude izašlo preko 50% građana na izbore? Ako vidite da je Evropa priznala izbore u Albaniji gde je izašlo samo 21%, iako iskreno da vam kažem, razumem sve razloge za bojkot, to ne znači da ne treba raditi na fer i na poštenim uslovima za izbore, da ne treba pritisnuti čak vlast, da ispuni zahteve i kad su mediji u pitanju i kad su kupovina glasova i sve drugo, ali mislim da bojkot u ovom trenutku nije rešenje. Ja mislim da je naše mesto u jednoj proevropskoj koaliciji, mislim da je naše mesto sa političkim partijama koji imaju programski, ideološki, ako hoćete i ljudski, iste stavove kao mi, a to u svakom slučaju znači nastavak pregovora s Evropskom unijom, to u svakom slučaju znači osuda ratnih zločina na prostoru bivše Jugoslavije, to ako hoćete znači ono što je nama jako važno, rešenje položaja Vlaške zajednice u Republici Srbiji. Tako da mislim da je to vrhunski patriotizam u ovom trenutku, da su sve ove patriotske politike već odavno u Srbiji poražene i da je došlo vreme da uradimo nešto drugačije. Mi mislimo da je iz Tolerancije, da je vreme da se napravi jedan širok blok, mislim da je vreme da mi napravimo sa svima koji slično imaju političke programe nešto na građanskom tom spektru političke scene Srbije, jer ovako usitnjeni, ako ćemo pošteno, niko od nas nema šansi. Mislim da jedino ujedinjeni, jedino zajedno možemo da ostvarimo dobar rezultat. Suprotno tome je samo da ta ideja u Srbiji umre posle ovih izbora. Ja mislim da je vreme da ta ideja preživi, da ta ideja živi i da zajedno ostvarimo nešto što je dobar izborni rezultat. Hvala.